Da to igrali što se resno, to u komatom. A šta je noćin? Jel vodite računa? Pa vodimo, polomili su ga i onda ne dajemo deci da se... Pa ne, ovo je to što... Niko se ne spustio jer ga polomili. Ja sam jednom objavio, još ništa nisu. Ne, ovde sve lomi, što god da stavio ova deca, stavio. A šta ste rekli? Ne, ajde, ne stimo vas. Kamera, je tako? Tako, kamera da se... Bezbednostna kamera, tako. Dobro, ja djeca ne znam da slikam.